Samo na jednoj lokaciji je bilo manjih problema kada su u pitanju atmosferske vode koje kanalizacioni sistem nije u tom trenutku mogao prihvatiti. Na svim ostalim, da kažem, lokacijama, posebno vodotocima, je bilo sve pod kontrolom. Sva javna preduzeća su i subjekti u pripravnosti. Održali smo i gradski štab za vanredne situacije pre dva dana u ponedeljak ujutru, tako da pratimo situaciju, očekujemo da i ove vremenske prilike već koliko danas budu pod kontrolom, ako tako mogu da kažem, da već će prestati padavine i da na taj način ćemo ovaj, da kažem, period koji je najavljivan kao problematičan prebroditi bez problema.